Uz pomoć i podršku opštine Kovačica i mesne zajednice Samoš organizovana je akcija ravnanja atarskih puteva u Samošu. U akciji učestvovalo je 27 traktora sa kompletnom opremom. Ovo nam sad druga godina. Lane smo bili samo na 6-7, a sad nas svi smo došli. Sad, za sad, svi smo došli. Kompletno sa vozilima, tanjiračama, setvostrmačima, graboljama i jedan valjak. Pored samoškog atara ravnalo se i u susednim. Ide se po našim vinogradima i u Dobričko, i Jerkovačko, i Margitsko. Ovamo u Jerkovačko, Jerkovčani su poravnali, a prema Padini, Padinci su poravnali, a naš atar mi danas idu da ravno, svi. Rade Marko Vrujan, poljoprivrednik iz Samoša, kaže da je saradnja među poljoprivrednicima dobra i da su padinski poljoprivrednici ravnali i deo samoškog atara. Isto tako su i oni kolegijalni i to sve za opšte dobro. Cilj ovakvih akcija je olakšavanje kretanja po ataru. Ovako ideš iz kolima, obiđeš i traktorom ideš, čas posle lepo, brzo se istigne. Za sve učesnike akcije obezbeđen je gulaš i osveženje. Lukić Dragan je dono jutros. Prepostavljamo možda 100 sendvića i piće. Imamo u 6 sati imamo svi večeru. Rade Markov dodao je za naš program da će prolećni radovi početi oko 25. marta, a da je planirano da traju do 6. aprila. Inače, u Samošu ima dosta poljoprivrednika koji se bave stočarstvom, a najviše se seje detelina, kukuruz i suncokret.